Dobar dan, gledate Tri tačke. Uz sve izložbe i priznanja po svetu, umetnik Mihajl Milunović ovih dana doživeo je nešto sasvim novo i drugačije u svojoj 20-ak godina dugoj karijeri. Poznati soliter Ringturm u Beču obučen je u njegov rad i tako će ostati narednih meseci. Bilo je veoma svečano pre nekoliko dana tamo, jer je u pitanju jedan vrlo prestižan događaj, a bit će svečano i u Beogradu za nekoliko dana, jer otvara izložbu Zdravo i dobrodošao. Hvala. Lepo je uvek videti te u Beogradu, živiš u Parizu, ali čini mi se da često dolaziš. Da. Nisi od onih koji gube kontakt. Da, nisam nikad izgubio taj kontakt, tako da sam svakih 2-3 meseca tu. Moja majka je tu i imam prijatelje i naravno imam svoj radni prostor, tako da mi je uvek zanimljivo i drago da sam tu. Da, ajde da krenemo od ovih aktuelnosti. Mediji su jako vrlo obeležili to što se desilo u Beču. To nije samo tvoj lični događaj. Vidim da je bilo i ljudi, predstavnika države tamo. U suštini jeste stvarno jedan veliki i prestižan događaj koji je tradicionalan u Beču. Jeste, to je već sad... Poklopilo se tu nekoliko interesantnih stvari. Prvo što je to desetogodišnji jubilej oblačenja takozvanog Ringturma. I ja sam vrlo zadovoljan i sretan i, kako kažem, ponosan što se nalazim u tom projektu i da sam se pojavio, znači da je moj rad na Ringturmu posle vrlo značajnih imena savremene umetnosti, mislim, kao što su Arnulf Rainer ili Hammerstiel i tako dalje, to su sve nacionalne figure austrijske savremene umetnosti. I drugo, što sam bio izabran između 16 drugih umetnika, što je baš taj rad koji sam ja favorizovao sve vreme uspeo da se pojavi na Ringturmu i da se tako fantastično uklopi. To baš nije svakidašnja stvar. A koji je to rad? On ima ime neko vrlo zanimljivo. Da, Vizija se zove. Vizija, da. Prvobitni mu je naziv, pošto ima uvek nekih podnaslova, Plava planina, ali Vizija ima neki, ovako, da kažem, širi i značajniji efekat i bolje ga objašnjava. Ja uvek nekako pokušavam da sjedinim, znači, ono što jeste, da kažem, sama ličnost umetnika je uvek vizionarska, zato što umetnik i predviđa i zamišlja i ostvaruje, dakle, objekte ili umetnička dela koje kasnije utiču na realnost i bivaju delom te iste realnosti. To je taj neki magični spoj u smislu delovanja na samu realnost. Tako da, Vizija je definitivno dobar naslov za ovo delo koje je potpuno pozitivno pričao u stvari o tom prevazilaženju samog sebe i napredovanju k uzvišenim ciljevima i tako. Da, i otvaranje, to jest porinuće, kako da kažem, zgrade sa tvojom slikom, zaista je bio veliki događaj u smislu da su prisustvovali razni ljudi iz establishmenta i našeg i austrijskog. I to je svaki put tako, je li tako? Pa sad ne znam, ne mogu da kažem da li je baš svaki put, ali jeste vrhunski događaj i to je u stvari, da kažemo, onako vrh od događaja koje Wiener Städtische, znači u svojoj grupi koja je prilično moćna i velika, radi. I oni zaista podržavaju i imaju nekoliko značajnih umetničkih projekata, jer to je negde njihova osovina delovanja u, da kažem, u društveno tim prihvatljivim sektorima. Tako da je to bilo fantastično, mislim, prvo na krovu ste Beča, bio je tu gospodin ministar spoljnih poslova Austrije, Sebastian Kurz, i vršio dužnosti, znači, prvog ministra i naš ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Stvarno smo se lepo družili sa gospodinom Gerom, direktorom upravnog odbora, Svetlana Smiljanić, znači, direktorkom našeg ogranka Wiener Städtische ovde, CEO-om, znači isto izvršnim direktorom. Znači, da ne pričam, bilo je stvarno jako puno značajnih ljudi i bilo je pravo zadovoljstvo da svi uživamo i da je ta neka, da kažem, ovojnica umetnička ih spojila sve na tako dobar način. Imali smo sreće, bio prelep dan, znači stvarno je bilo fenomenalno. I odmah nekoliko dana kasnije neku repliku toga smo dobili ovde u Beogradu i to je jako simpatično. Da, sad ćemo i to da vidimo. Pa jeste, mislim, jedno što je ta replika u stvari na neki način ne samo da podvlači sam događaj u Ringturmu, koji je, da kažem, glavni događaj, već u stvari obeležava početak jedne serije događaja koje Wiener Städtische ovde u Srbiji, kao jedna prilično značajna kolekcija koju je oformio Slavko Timotijević kao kustos i, naravno, koji je potpuno podržan od strane Wiener Städtische Srbije.
će uslediti. Znači, ovo je, tako reći, neka vrsta najave vrlo značajnih događaja koji će uslediti sljedećih meseci sve do jeseni, tako da, mislim, pratit će naša publika, to pretpostavljam. I drugo, značajno je, mislim, ja mislim da ovakav događaj ovog tipa, bez obzira što nije, naravno, u formatu, niti je zgrada takva kao što je to bilo u Beču, ali nije svakidašnje da vidimo reprodukciju na taj način izvedenu u urbanom središtu Beograda i, naravno, što bi rekli Francuzi, mise en valeur, da je ona stavljena u jedan okvir vrednosti, znači na takav način, što je vrlo značajno. Mislim da je to onako i dobar primjer za mnoge stvari kako bi mogle da se radi i kako će se možda raditi češće. Da, baš ti je neki onako drugačiji svečani period ovih mjesec dana. Otvoraš izložbu u Beogradu. Da, bit će izložba u stvari isto kao neka vrsta, kažem, ilustracije tih posljednjih stvari koje radim i bit će jedan zatvoren događaj u ambasadi Austrije koji je priređen u moju čast i tako. Mislim, radili smo na tome da se taj događaj podrobno otprati ovdje u Srbiji. Ali, kažem, i to je interesantna stvar. Osim što je desetogodišnica jubileja u projektu VIG grupe u Beču, meni je interesantno da se vratim u stvari negde na početak prave karijere koju sam imao internacionalne, a to je bio Beč, zaista, pre skoro 20 godina. Tako da, s obzirom da se nalazim u prilično značajnim kolekcijama kao što su Mumok, Ludwig, Siemens AG i mnoge druge, ili recimo Esterhazy Stiftung, vratio sam se na neki način u tu neku sredinu u kojoj sam počinjao, u kojoj sam prilično dobro zastupljen, tako ljudi me prepoznaju. Tako da je bilo interesantno. Da, ljudi tebe prepoznaju, oni koji cene umetnost širom sveta. Ti stvarno imaš internacionalnu karijeru, vrlo značajnu sve ove godine. Dobro, baza ti je sigurno u Parizu, to je polazište neko za vas umetnike. Međutim, nije novo za tebe da si izlagao na raznim zanimljivim mestima i da su tvoje slike u mnogim bitnim objektima. Evo sad ovako, kad presečeš posle 20 godina internacionalne karijere, mi uvek pretpostavljamo da je Pariz centar, pa tako još neki umetnički gradovi. Međutim, sigurno sam da ima još mnogo zanimljivih mesta na svetu koje otkrije umetnik. Sigurno da ima. Kad ode na... Nema više centra, mislim, to je stara priča, nije to od juče, mislim, to je možda unazad, možda i više od 30-40 godina, znači već je New York to destabilizovao, da kažem, te standardne centre kao što su bili Pariz ili London i tako da je. Sad ih ima mnogo više, posebno što je ekonomski, znači Kina i uopšte Azija postala jako zanimljiva, pa i Srednji Istok sa Dubajem, recimo. Čim vidite neki značajan bijenali ili značajan muzej u tako nekoj regiji, znači da to već dominira u nekom smislu. Tako da čovjek u stvari nema... Bitno je da se nalazite, i to je slučaj sa Parizom, nalazite se na raskrsnici koju niko iz tog sveta ne može da izbegne. Znači, svi će morati u toku godine da prođu kroz taj Pariz bar jedno. Što nije slučaj sa nekim drugim, možda je isto vrlo zanimljivim i interesantnim ili velikim gradovima u Evropi, ali Pariz je i dalje zadržao u stvari taj neki značaj u protočnosti onoga, znači da je nezaobilazan u svakom smislu, jer se i u njemu nalaze naravno značajne zbirke, vrlo veliki broj profesionalnih galerija, interesantne izložbe i sve ostalo, znači što čini jedno središte umetnosti, ono što jeste. Ti si se usavršavao posle školovanja ovde u Beogradu, upravo u Parizu, tako da nije ni čudo što sad tamo živiš. Pretpostavljam da je to ta logika tebe odvela tamo. Da. Ili to čuvena svetla jutarnja. Nije to bilo baš čista namera, moram da kažem. Mislim, stvari nekih čudnih okolnosti. Ja sam se spremao u stvari za studiju u Španiji, pre svega kad sam odlazio. Ali me je rat omeo u bivšoj Jugoslaviji u tome i tako da sam ja sa nekom zadrškom, i to prilično ovako jedna maltene mitska priča, kako sam završio u Francuskoj sa stipendijom Francuskog ministarstva spoljnih poslova i naravno perfektuirao francuski jezik i započeo svoju karijeru u Francuskoj koju nisam birao, mislim, pre izabralo na mene na neki način. I imao u startu neke značajne uspehe, sam dobio nagradu Renovarove fondacije koja mi je otvorila mnoga vrata i tako dalje. Ali imao sam ja naravno periode izlaska iz Francuske, bio sam i u Belgiji pa sam se vratio ovdje, imao sam neki half come back, ali sam se
vratio u Pariz i to pre svega više zbog ljubavi nego zbog toga što je to centar umetnosti, ali da, uvek je, kako da kažem, super zaplivati u nekom većem moru. Mislim, to je nekako, mislim, interesantno za svakog umetnika koji na neki način iziskuje od sebe više. Znači, to je to. To je to. Pariz, to je to. Umetnički centar sveta, ipak zvanično ili nezvanično, nije važno, ali taj svet se širi kao što se otvaraju mnoga nova vrata za umetnike i to je ono što je dobro, jer ništa gore nego kad je umetnik zatvoren u neku sredinu. Mihail Milunović, gosti Tri tačke na N1. Vraćamo se za nekoliko minuta. Vraćamo se Mihailu Milunoviću. Evo kad rekoh malo pre da ništa gore za umetnika nego da bude negde zatvoren, razmišljam sad o tome kako umetnička duša mora uvek da se ostvari koji god da je dar u pitanju. Vremena su takve, naročito ovde u Srbiji, da roditelji često sputavaju decu iz najbolje namere. Da, da. Dete radi nešto konkretno. Da. U tvom slučaju to nije moglo da bude tako jer si iz umetničke porodice, ali šta bi rekao tim ljudima, na primjer? U tom sputavanju ili podržavanju? Podrške je svakako mnogo pozitivnije, mislim. Na stranu namere, koliko primere imao sam na svom fakultetu, mislim, posebno devojaka, izvinjavam se, ženskom delu publike, ali stvarno je to bio kao fenomen neki negativni, zašto su devojke uglavnom završavale to za svoje roditelje, pa bi onda to što su inače htele da upišu, završavale kasnije. Imali su po dva fakulteta i bile izvrsni studenti u oba. A mnogi, nažalost, izvini, nisu i nikada. Nisu nikada, da, nisu ni stigli do toga da se ostvare. Tako da svakako, podrške i to na neki način objektivna podrška. Talenat mislim da može da se prepozna jako rano i to vidim svaki dan. Mislim, svaki, pošto ljudi znaju ko sam i šta radim, vrlo često mi pokazuju crteže svoje dece ili me pitaju šta mislim o tome i tako da. I to se odmah vidi. To je nešto neverovatno. Znači, to se vidi jednostavno po energiji, čak u maloj dobi, mislim, od 3-4 godine. I ne sme da se sputava. I to ne bi trebalo da se sputava, naprotiv. Podrška je nešto, mislim, što sam ja imao u životu, posebno svoje majke, i tako da ne bih verovatno dostigao ovo što jesam sada da nisam to imao kao neku vrstu uzdanice, da kažem. I umetnici su takvi, mislim, oni, njima je uvijek neophodan, možda je onako zvuči i sebično i infantilno, ali im je potreban feedback i to od ljudi iz neposrednog okruženja da bi oni mogli da budu jači i da nastave dalje. Da, i ako su nesrećni ukoliko ne rade ono za što su rođeni, jer se ne rađa svako sa tom vrstom dara. Ti si eto unuk slavnog Mila Milunovića, slikara, roditelji su ti vajari. Tvoje odrastanje, pretpostavljam da je, osim podrške, bilo i jako kreativno. Kako se sećaš otkrivanja sebe, svojih darova i svojih prvih ambicija? Da, pa mislim, to je, ja ne znam, ponekad pričam ljudima da sam bio onako prilično jednostavno dete u smislu da me se moglo zabaviti. Dovoljno je da mi daju hartiju i ne znam, par flomastera i onda sam ja crtao i tako bi zaspao na tim crtežima, mislim, i onda bi me pokupili. Išao sam na žurke sa svojim roditeljima, mislim, tako, uopšte nisu imali nikakve probleme s tim u vezi, ali sam i odrastao naravno u njihovom zajedničkom vajarskom ateljevu i okruženje, kad je tako, onda je ono prirodno. Ja nisam nikad imao neku viziju svega toga da je to nešto odvojeno i da mi je strano ili da ne treba da budem deo toga, naprotiv. Mislim, nisam osjećao razliku između toga i mislim, obične igre. To je sve bila neka igra. Tako sam i ušao u to. Tek kasnije, kad sam negde imao priliku, u stvari, da dobijem neki prvi pravi feedback u onome što sam radio, to je možda bilo neka rana adolescencija, ne znam, 12, 13, 14 godina, onda mi je negde postalo jasnije u stvari da je to definitivno moj poziv, zato što se radio ipak o sticanju umetnosti. To, mislim, ona je i moć i, kako da kažem,
poseduje realno kapacitete da menja ljude. To mi se, imao sam više projekata, a i ono što radim, inače, ubedilo me više puta da je to zaista to. Ona definitivno, kad je iskrena i kad je ispunjena tom energijom u kojoj je umetnik dat u celini, definitivno menja i realnost i ljudi. Da, sećam se sada da sam pročitala negde da je tvoja prva samostalna izložba koja je bila baš na tvom fakultetu likovnih umetnosti, da dan danas neki tvoji profesori pominju je kao neviđenu drskost. Da, šta je tu drsko bilo? Pa ja ne znam, mislim, ne mogu sad da se setim, verovatno je bilo nešto što ih iritiralo. Mislim da ih je najviše iritiralo to što sam počeo da menjam taj neki, kažem, ustaljeni kočničarski, kažem, manir naših tadašnjih profesora da nema izlaganja dok si student i tako dalje. To je možda bila pre svega drskost. I ja sam onda počeo to da lomim sa još par kolega i u stvari, mislim da je bilo značajno ne zbog toga što su radovi i što se umetnik naravno menja, ja se menjam i danas i usavršavam se i mislim da je to sasvim prirodno da čovjek ima svoj razvoj, ali je isto tako neophodno upravo zbog toga da ti vidiš u nekom trenutku te svoje radove u nekom drugom prostoru osim radnom i da vidiš šta oni u stvari kreiraju prema publici i šta se vraća od te publike nazad. To je jako bitno i u tom smislu mladi umetnici trebaju što pre u tom smislu da se upuste u tu maticu i naravno da se provere. Stvar umetnosti je uvek u nekom osluškivanju i proveravanju i iziskivanju. Sigurno sam da postoji mnogo talentovanih jako ljudi koji ne nađu svoj put, a možda im baš nedostaje te drskosti, neke vrste prodornosti, jer talent... Pa nije, čak ni znanje sami po sebi nisu dovoljni. Nije to nikakva nova stvar. Uvek je, kako kažem, ne znam ko je to rekao, možda baš David Bowie, mislim, ili tako neko, znam da su ga dosta citirali zbog toga što je preminuo nedavno, ali rekao je da je izlazak u stvari iz te komfortne zone, u stvari da treba zagaziti u teritoriju u kojoj se uopšte ne osjećamo prijatno. I taj izlazak u stvari je neophodan. Znači, čim se desi neko opuštanje i da smo lagodni ili krećemo da se ustaljujemo u stilu koji je dopadljiv ili nešto slično tome, treba izaći iz toga i krenuti u neku zonu koja je tamnija ili neistražena, neosvetljena. Tu se dešavaju te zanimljive stvari. Da, ti radiš mnogo toga. U suštini, u osnovi si slikar, ali ti si multidisciplinaran, kako se to kaže. Imao si neke čak i muzičke numere, videla sam uz svetla neka. Svetlosno... zvučne instalacije, tako smo je nazvali. Da, u suštini poriv kad god dobiješ, ti ga nekako izraziš i onda nisi samo slikar. Pretpostavljam da je u stvari ono što mislim da sad u ovom vremenu ipak smo mi već pregurali, da kažem, nekih skoro 20 godina ovog novog veka, milenijuma. I svakako mislim da je, ako je nešto zadobijeno osim nekih drugih sloboda ili društveno gledano, umetnost je potpuno oslobođena od mnogih stvari. Tako da, ako je umetnik danas slobodan, on bi stvarno mogao da u tom smislu izabere kanal u kojem će da se izrazi. I u tom spektru, znači, ja gledam to kao neku vrstu toolboxa, znači imamo kutiju sa alatom i sad biraš šta ćeš da uzmeš i kako ćeš. Samo što treba, naravno, voditi računa, ono što uvijek kažem, da nema proizvoljnosti, znači čovjek mora bude maksimalno odgovoran i da ne ulazi u stvari kojima ne može da barata ili ne može da ih obuhvati. Znači, mora da u tom smislu bude svestan tih stvari, a ostalo je sve stvari potpune, totalne slobode. Mislim da je Markus Lipertz, jedan čuveni slikar kojeg jako poštujem i cenim, nedavno rekao da je ovo baš vreme, konkretno vezano za slikarstvo, kad postoji totalna sloboda. Možemo da napravimo najbolje, najlepše slike ikad, ali ljudi ne koriste to. Nekako se suzdržavaju ili se bave nekim drugim stvarima ili su opterećeni možda, tako da kažem, malo ograđanski nekim tehnikalijama ili tehnologijama i misle da će ta neka sredstva da im rešavaju poetike koje nemaju, mislim, što je uopšte pogrešno. Da, jasno, to ne može. Na što si najviše ponosan do sad? Na što sam ponosan? Pa ne znam, ponosan sam na tu neku istrajnost. Ipak sam bio konstantan, mislim, ako je to stvar ponosa. Ponosan sam na što, mislim... Na neku konkretnu izložbu?
Pa tako, bilo ih je stvarno mnogo. Jeste, ja nisam čovjek od titule, nisam neko ko se stvarno duva, mislim, ili se pretjerano reklamira, to ljudi znaju. Ja, ovako, onda izvini što sam da, pitala. Da, nisam od hvališa, ali gledam to nekako kao jednu ukupnu priču, mislim, i doslednost, mislim, pre svega. To je nešto na što sam najviše ponosan i ponosan sam u stvari na to što radim prepoznato, mislim, ako mogu da budem ponosan na nešto. To je značajna stvar. Jeste. Potrebni su umetniku, pre svega, dobro, treba da govori nekim univerzalnim jezikom, ali mora da ima te neke čitače onoga o čemu on predaje, da tako kažemo. Jel? I to je najvažnije, mislim, da postoje i uši i oči za takve stvari i onda je to potpuno jedna druga dimenzija. Kao što je, recimo, se ostvaruje, i to mi se sve češće dešava, da posjedujem sagovornike u nekim drugim umetnicima ili njihovim umetničkim delima, da ih i ne poznajem. Uh-huh. I to je isto neka, da kažem, fantastična priča, da u stvari učite i dalje. Učite kroz radove drugih ljudi ili vam oni pričaju na jedan poseban način svoje iskustvo. To je jako zanimljivo. U petak se otvara izložba nova Mihajla Milunovića ovdje u Beogradu u galeriji Art for All. U Kralja Petra 4. I bit će otvorena do... Pa mislim da će trajati bar mjesec dana. Bar sigurno. Mjesec dana. Da. I to će biti onako jedna konvivijalna prilika za mnoge moje kolege, prijatelje, kolekcionare, ljudi koji su zainteresni, ljudi koji nikad nisu vidjeli jer ih ima isto. I mislim da će biti ovako dosta, dosta sveta i sve ih pozivam na jedno lepo druženje. Artist is present. Ali će biti neki drugi ljudi i tako, to će biti jako zanimljivo. Da vide u stvari, bit će nekih slika koje nikad nisu uviđene pre i najave za neke nove projekte, ima ih dosta u najavi, tako bit će to. Od petka jedna divna izložba u našem gradu koju ne bi trebalo da propustite. Hvala ti mnogo što si našao vreme za N1 danas. Vidjet ćemo se još. Divno je ovo sve što se desilo i što smo obeležili i što će i Bečlije imati priliku Mihajlovu sliku da gledaju narednih meseci. Hvala vam što ste nas gledali. Do sutra, doviđenja.